zvuk traktora ujutru. Najlepše nešto. Svaki vozač dizela zna o čemu pričam. E pa pomaže Bog, dobri moji, dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Kvarc 313. Evo, poranio sam, ustao sam u 6:30. Nije sad nešto, ne znam koliko rano, ali za moje uslove jeste. Uglavnom ustajem oko 8 sati. Što sam poranio? Zato što već u 9 sati imamo zakazan studio u Beogradu za fotkanje. Fotkamo ove nove trenerke. Imamo sadržaj za sajt i za društvene mreže. Posle prelazimo u sportski centar Vračar, u košarkašku salu. Tako da ćemo tamo napraviti isto neki sadržaj. Onda ako bit će ispunjen dan, pa vam snimam, evo, behind the scene, kako se to već zove. Baš sam izabrao pravo vreme da ne obujem čarape, nije moglo bolje. Došao sam do diskonta da uzmem 2 paketa Nokoa, da ponesem. Treba Martinu, treba da imamo nešto za fotkanje. Treba ima i za popiti kad nam se pije i tako. Pa krećem polako, put Beograda, sati 5 do 7. Kako je lepo kad nema gužve, kad niko nije tu, prazne ulice, bez frke, stižeš svuda za 5 minuta, više ovakvih praznika. Batalaki, šta si ti radi u drug store-u, brate, kad si dolazi? Ulazio u parohiju. I kakvog modela imamo? Inkluzija, ono crnogorski model, znaš, imamo kao ovi Disney ubacuje crne glumce, mi imamo crnogorske modele, brate. Šta imamo, brate, moj? A? Evo, si otvorio firmu, brate. Pa evo, logo je snimao. Mučenje. Postaću i Srbin, brate. Viš malo, a? Mora da napravi žur. To je to, Srbin, ja. E, ovo je to, brate. I kako čisto, brate, ko bi rekao. Ne, sad ću juče... Dobar duk, stvarno, taj ženski. Dobre boje. Boje je prelepo. Sad sam mišljio da i ostavimo i tu štampu i samo da se smanji malo, da ostane pozicija. Pa da bude samo malkić možda. Pa da, malo diskretnije. Ali je sve lagana topa, ne? Ovo je gospodin koji edituje klipove. Ovo je na Dule 2.0, na prednji Dule. Ne, to je Darija, ne. A moramo Duku da prozivamo, vole ljudi da ga prozivaju. Ne unutra, nego unutra, brate. Može to i bolje. Ajde, ponovno. Prvi deo fotkanja gotov u studiju. Imamo fotke za sajt. Sad idemo do sportskog centra Vračar, u jednu fiskulturnu salu old school. Da malo igramo basket, u suštini da snimamo neki sadržaj. Posle ćemo vidjeti šta ćemo, verovatno ću da odradim trening tamo u prvom timu. I onda sam lagan. Kako ćemo sadržaj? Hoćemo neki old school. Nemamo Kozlića, ono da sednemo na Kozliću. Vijaču staru. Ružo, kakvi su utisci za trenerku? Znači, za devojke je veličina, a ovo nema ni da gledate duks na Mariji, to... nisam ni gledao, izgleda se promenio vlasnik, to jest sad mi kaže ovaj portir koji radi ovde,
promenili su cene. Ja vidim juče, sinoć se parkiram, vidim prazan parking, uglavnom ima auta onako solidno. Vidim prazan parking, ali računao sam, praznik je, nisu tu ljudi, nemam pojma nija. 2900 dinara sam platio parking, znači za nekih 11 sati koliko sam bio parkiran. Parkirao sam sinoć oko 9, možda malo pre 9 i evo sad je 8:26. Prvi sat se ne plaća valjda, tako da... Drugi sat 100 dinara, treći sat 100 dinara i posle svaki sledeći započeti 300 dinara. Bra. Pre sam plaćao, ostavim auto celu noć, bude oko 1100, 1200, 1000. A eto, računao sam da ću naći parking negde ovde oko zgrade i tu u ulici, ali nije bilo šanse, valjda je bio besplatan parking 2 dana i bilo je puno sve. Inače, juče smo odradili fotkanje. Ja od kad sam došao u BG sam tako bio nešto slomljen i sjeban i sve mi je bilo teško i počelo me boli grlo juče. Ajde što me bolilo grlo, nego me kolena, leđa, raspadao sam se ceo, bukvalno ceo dan. I noćas, naravno, košmari, temperatura, grlo ne osjećam, tako da sad znam i zašto sam se osjećao juče tako. Ali dobro, dođe to tako, virus je, proći će. Ali mi je mrsko sad, jer idem do stanova, danas treba da stignu garniture, treba da stignu kreveti, francuski leževi, treba da postavimo to u sve stanove, da se namontira. To mi je radila onaj nameštaj Dodić, mislim da su iz Vranja, nisam siguran, poručio sam to preko mog drugara iz Raške. Stvarno rade odličan nameštaj i povoljni su i kvalitetni je i svaka garnitura ima ono za izvlačenje i dobro je što i pored garnitura rade i francuske leževe, tako da napravljeno je to odavno, stajalo je kod ovog mog drugara u njegovom magacinu, evo sad došlo vreme na isporuku. Htio sam da kupim neki brisko, da još malo prođem one parkete, ali tako mi je mrsko sve. Ne mogu ništa, izbacit će to, složit će, treba da stignu frižideri, da se popnu gore aspiratori. Da, doći će momak za onaj kebiš koji sam objavljivao na Instagramu da ću raditi u dnevnoj sobi na jednom zidu iza TV-a, tako da on će to da odradi danas, pa vam snimam sve. Evo, od ranog jutra s majstorima. Izbacuju se frižideri i doneli su aspirator. Koliko mene nervira kad ovo izgleda ovako, kad ne može da se uklopi od ivice do ivice, a ne može zato što je svakom spratu različita veličina. Ajde, ovo je sve okej, otvara se, mora se zaštiti. Ovde kad primakneš uz ovo gore je ovo šire nego ovo dole i na svakom spratu je to različito, ali bože moj. Ovde im visi ovaj kabel, to je struja za rasvetu, spoljnu rasvetu zgrade, eto to tako visi, nije okačeno. Kad će to da reše, Boga pitaj. Stanovi su očišćeni, ali pošto hodnici nisu, kogod ulazi, unosi šta god, to se opet razjebe i moraš da čistiš opet, ali dobro. Šta da radimo, sve to mora da se istrpi. Evo oštećenja na ovim vratima, na par mesta, ovo rešit ćemo. Nema šta kaže ova soba. Ova kuća puna sreće i veselja. Dobro. Ovo nisu vratili. To će moj dobri električar Boki. On treba da dođe za par dana i da završava rasvetu. Klima je tu. Manje više ovde sve okej. Na 12. spratu su izjebali ovu ploču i ovde ovako fali deo parče, nešto oni nisu premerili kako treba. Ovde se sve uklopilo, tamo štrči za ovoliko koliko ovde fali. I tu sad ima procep neki, kako će oni to da reše, a da, ne, mislim, morat će da donose novu ploču. Stigli su garniture, stigli su francuski ležajevi, evo, izbacuju se dole u garažu i sad teretnim liftom treba da se prebaci gore sve, tako da će biti veselo u svakom stanu, bit će dosta radova. Evo, ovde su zaštitili i odradili primer za onu tehniku Kebiš koju sam vam pričao. Biće to dosta tamnija siva boja u tom delu. To je taj brand Kebiš, to su patentirali naši ljudi ovde i taj Kebiš izgleda slično kao mikrocement kad se radi, s tim što on nije tako kvalitetan i služi samo za dekorativne stvari, nije da se gazi po njemu i da je negdje se prlja lako. Tako da evo u svim stanovima sad zaštitili, obeležili, naneli primer, onda će jednu ruku pa drugu ruku. Stigle su garniture, stigli su francuski leževi, ja sam malo ovde prebrisao kad se ubaci garnitura da se to više ne čisti, mislim bit će malo teže čistiti. Sad mogu da rade koliko god hoće. Krevet je namontiran, leđa odmaram, ćevape sam naručio radnicima, evo, op, ispali mi ključe. Evo kako to izgleda namontirano. Dušek dolazi uz
francuski ležaj i odličan je za ovo malo što sam ležao. I ovde se, podiže za posteljinu. Da vidimo u maloj sobi. Isti takav francuski ležaj, samo 160 širine. Ovamo je malo veće, za master bedroom 180. Garnitura još nije stigla na ovaj sprat, ali se uradila prva ruka ovog kebiša. Evo kako to izgleda. I ovde će doći sa te strane taj drvene neka prekrivka od hrastovine sa LED svetlima ovako u ukusu. Vidjeli ste to na onim renderima. Evo su i garniture, čekaj da se ubace. A ovo? Kakva ozbiljna zverka i Audi S3 pored. Evo, dovezao sam se konačno do Kraljeva sa ozbiljnom temperaturom i sa ozbiljnim bolom u grlu, tako da sad pada neki čaj, rakijane obloge, neka klopa i onda u 9 sati derbi Zvezda Partizan, kup Radivoja Koraća. Nadam se pozitivnom ishodu. To je to, dobri moji, drago mi ste uživali u vlogu, pozdravljam vas i vidimo se u sledećem. Živi bili, ćao!